I senoci, ako želite da kupite 500 miliona i plus 250 rank u GTA 5, posjetite sajt koji se nalazi dole u opisu klipa. Također, na sajtu ima i drugih igrica po veoma jeftinoj ceni. I pozdrav i senoce, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo GTA 5, igramo RPG vs Jumping. I sa nama je tu... Miloš HD, Miloš je veliki, veliki pozdrav za tebe! Hvala, hvala, pozdrav. I ja se izvinjavam za prošli klip što je secko, znači zeslo mi se nešto ovaj render settings, tako da ja se izvinjavam zbog toga. Ju, na što ja ličim kako sad sam istetoviran, bože, imam naočare šmekirske. Ja imam RPG odmah, a ja ne znam šta imam, ja izgleda... ja imam i sergeante ovdje. A čekaj, kako ja tebe da uništim, brate, sa ovim, kad to ne može da se uništi? Pa, dva puta. Ma možeš, brati, 355 puta. Dva puta me pogodiš, jeste? Da, gledajte mi tetovažu pozadi. Čekaj ovako, pazite ovu tetovažu. Kako izgleda moćava tetovaža pozadi, gledaj. Koja tetovaža? Kako sa špekere? Teta važa. Ne! Daj, odmah, brate! Odmah! A nisam ni gledao, bio sam okrenut leđima, nije fair. Ja sam se prišunjao. A čekaj, ovo nije fair, Miloše. Ako nije fair. Ako hoćemo da igramo tako, onda ćemo da igramo tako, što ne kažeš odmah tako da igramo. Tako i igramo. E, okej, sad ti okreni leđa. Važi. Jel hoćeš? Naravno. Važi. Dogovoreno? Dogovoreno. Važi. Dogovoreno? Da. Važi. Ruda broj 2. Prekrstio sam prste, tako da... Kakaj zapole ovo. A? Ovo vojnički, brate. A ja sam uzao crnog, meni je crni, super. Pa te ti nađeš ovdje crni, ko mene su isti? Nije, crni... Meni su svi isti ovdje. Baš onako fin. Leti raketa, letim ja, šalim se ja. Šalim se ja. I šalim se ja! Ne seri, brate! Aha, ajmo insane se. Ne. Ajmo insane se. Ta. Ahaha! Žuti neki ispod dole. Šta je? Neki žuti, insurgent. Insurgente. Insurgente. A šta radiš to, Miloše? Evo, čekam te da se okreneš. Ne. Uf. Čekam da se okreneš kod mene. Kod tebe, a? Ajmo insane se. Joj! Još jednom, ajde. Da li je moguće? Ja te čekam. Da li je moguće da sam te promašio? Nije. Ti si u stvari mene pogodio. Aaa! Ali ni ne znaš. Dobro. Ne! Upukli je počeo. Ni ne znaš da si me pogodio. Ajde. A, bre, ide sporo ovo. I joj, dobro. Spor insurgent, insurgente spor. Ne! Ode! Ali si ubio ti mene! I šta, si loser? Winner! Round winner! A da li moguće? Round winner! Jao, promašio ste! Kako ste promašio? Stvarno žuti ovdje iz sergeanta stoji. Pogodio si me! Pogodio sam te! Ja kasnije to menjam. Dobro. Ne! Uhuu! Čekaj. Ne! Čekaj, vidi ga! Ajde! A ne, ti ćeš tamo, jao! Gledaj ga, gdje ćeš tamo? Idem da uzem zalet. Gdje ćeš tamo, Miloše? Da uzem zaletat. Zaletat? Da. Ajmo insane! Joj, gledaj ga. Ići ti govoru. Izašao, znaš, uzem ja pa zvuku. Vidio sam. Dobro. Svaki čas. Mislim, ja jednom da pobjedim, jel tako? Tako je. Ne seri, brate. Ajmo! Ajmo insane se. Ne! Ajde. Još jednom me pogodiš kraj, brate. A nije, još jednom. Moram da menim. Sad. Neću da menjam, brate. Nisi ni ti, neću ni ja. Možeš ti slobodno. Neću. Ja se ne bunim. Ne. I s ovaj ti je bio... promašio se. Promašio se. Vino sam te promašio. Jesi. Dobro si eskivirao. Jel jesam, a? Jes. A hoćeš da uzmeš taj žuti dole, a? Žuti, a? E ti možemo ili pogodiš? Ne mogu. Ajde. Ajmo žutać. Kreće žuti!
U, sunce ti. Ajmo, žuti. Dej! Gle, kakav si ko poštar s tim žutim. Nešto mi doneseš? E, imam nešto sa GearBest-a ću ponesat. Ajde, vamo, dolazi. Ajde. Čekaj. A, vidi, ju, vidi ga što ti kao krivudaš, a, kao da te ja ne pokladim. Dok je... Op! Op, malo, malo si me zakačio, ali čisto malo sam. Čekaj, ti si tu! Ostao si? A, da, da. Ostao si, Lado! A, ti si me zakačio fino, nego si me onako... Loš si me zakačio, znaš. U, bre, ne gledam ove rakete, Didu. Samo gledaj, Didu. Ne! Dođi, Miloše! I jaoj. I jaoj, ne. Ajde, ajde, istavite. Na točkove, točkove! Da. Ajde. Živ sam, i jaoj. Tu su raketice. Ajde, ajde. Ideš po druge, da? Ne, ok. Zalet, mora da uzme. Izvini, uzimaj zalet. Daleko otišla ova raketa. Uzimaj. A, kakav je to zalet bio? Daj ne, seri, brate! Opet za malo! Ne! Ne! Jao! Ali ti pogledim te jedno 5 puta. Ali dobro je, fino si se držao. Ali ovo je teško, brate. Ozbiljno, Miloše! E, ali fora je što je tu zid i da hoćeš ne možda pogledaš odavde. Misliš? To je bilo baš gadno. Jepepepe. Baš je gadno bilo. Uuuu! Osa te digo, ej! To je bio stunt. Osa te digo, ej! Šš, ne mogu da se prevrnem. Gledajte koliko ste puta pogodio! Koliko ste puta pogodio? 2, 3... 3-4 puta ste pogodio. 3... E, uzao si žuti, jel' tako? Sam ovaj poštarski. Jebote, 3 puta se pogodio i nisi, brate, umro. Baš si me sad fino. Jel' jesam, a? Ovaj poštarski, sad ću viš ti. Ajde. Ajde. Da uzem zaletčić. Uzmi. Vidi ga što roka te raketica. Pa ne može to meni ništa. Misliš? Ma da bre. Ne! A malo je falilo. Gde si? Tu sam. Jaaa! Malo je falilo. Jaaaj! Gde si insensi? Jaaaj! Ček, idemo, dođe jedan fin zalet. Ajde. Onako fin zalet da bude. Ajde. Vidiš što leti ova raketa. Ajde, insane, sad ćeš da pogineš, bljet. Insane, bljet. Ne! Koliko ti je ostalo? Dobro, pola HP-a. Pola HP-a? Da. Jedi govni ti pola HP-a, ja sam mislio da sam tu bio. Pa gdje ćeš tačno na raketu? Nisam video. Jaaa. A moraš da priznaš da sam te filo, vidi ga što radiš, salto je neke, što radiš to? Ne, na tu stranu! Padni lepo, padni ovaj, na krivi se. Padni lepo kada je, sam lepo pao. E, šta misliš, da li bi mogu avion neki da uzem odavde? Da li bi mogu aviončići? Ne može avion, e, avion ne može. Ajde. Insane bljet. NE! Šta je ovo bilo? Lado sam pukao! Šta je insane, pa što? Treba mene da pukao. Lado sam pukao! A kako se trinu sam dole i kako je zakačilo ovde? I ti ćeš sad mene jedno pogodiš, ja ću da zakrnem. Ja sam tebe 3-4 puta pogodio. Jeste, okrznut ću ti i poginut ćeš. Gledaj ovo! Ne. Na točkove, to je to. NE! Tačno si mene pogodio. Deterđenta ćeš da uzmeš, ali tako? Meni je taj insurgent ko... Čudo mi neko to ime. Što? Detergent, insurgent, ma ništa ja nešto proveravam. Jooj, ne, seri, brate! Nećeš, insane! Ej, ovo mi je skill iz CSGO-a. Bazookom, pošto tamo inače mi je... Inače, izašao je update, u CSGO ima bazuke. Zamisli ima bazuke u CSGO. Sam ja ovako dobar ovdje sa bazukama. Zato sam ja dobar sa bazukama ovdje. Ne. NE! BUM! A dobro, ne da se poštar. Poštar je dobar. Kako nije? Dobar poštar... Da. Dobre. Ne, zakucao sam se! Zakucao si se zakucao. Insane. Stiže te raketa. Ne stiže me. Ne, ovo ide ka meni! Ne ide bre, šta ti je? Dobro je. Vidi ga. Dobro je. Aha.
Ja sam malo nestalo mi municije. Koji uzimaš, levi ili desni? Desni. Čekaj. A, dugo putuje raketa. Baš dugo. A udara u zid. Ne! Dobre. Da, da. La ra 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 ra. La ra ra ra. La ra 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 ra. Jo. Jo. Hehehe! Sam malo insane, dobar si, dobar si. Pa, uvatio sam ja taktiku sad. Ajde, taktiku. Uvatio sam ja taktiku sad, Koristi tu taktiku. Najjače što moj Miloše, Miloše. Koristi je i sve snage. Moj Miloše. Pa i sad! Gotov si, Miloše, smrt dolazi po tebe! 3, 4... Spor si nešto. I sad! Smrti nešto si spor baš. Uđi ti njega. Smrti, spor si nešto i to baš. Gdje si, smrti? Vidi ga. Teo sam idem u Riku da se udari. Smrti, otišao s druge strane, vamo. Ne! Aha. Ja. Ajde, ajde, smrti. Ja. Ajde, ajde. Ja te čekam ovdje. Čekaš me, a? A kako? Malo, znaš gdje mi je prošlo. Znaš gdje mi je prošlo. Razbio si mi stakla. Ozbiljno. Hehe, neću tu. E, a gdje ti je, nema žutača više, nemaš onaj... Nema žuti. Nema žuti. Žuti je izvrbobio. Gledaj ovo. Žuti je izvrbrrrr. E sad, nije fair, nisi fair. Nisi fair. Nema ovoga. Što? Fair, kako? Ostao sam gori, prigasio sam ga, bre. Nije fair. Kako si ostao gore, ja ste još me gotovo. Jojojoj. Fino. Fino, a? Fino, pa dekolino, a? Nisi mi čak ni stakla razbio. Nisam stakla ti razbio. E. Komna. Uuuu. Aj, bežim sa strane onda. Fino si me tempirao. Eli jesam, a? Yes. Jesi, moram priznat. Jaaa. Baš si fin bio. Ne, lukav je ovaj insane, baš je ono. Gledaj, ne sad ideš još poš jedan. Idem, vidiš da idem da uzem zalet. O šta će ti toki zalet, evo te. A volim ja zalet, zaleta nikad nije dosta. Zaleta dobrog, nikad dosta. A si se okrenuo, Opušten. A si se okrenuo, a si se okrenuo. Namerno sam se okrenuo. Namerno, a? A da. Hehehe, ruta biner. Paj sad. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Sebe sam ubio, jedi govna! Namjerno sam stao tu da pukne i sebe! Imaš foru, ti znaš kako staneš tu gore. Znaš kako stanem tu gore. Jao! Koliko mi je malo falilo da ostanem? To sam znao da dolazi. Zato i tako idem zamenim ovaj. Ne, ne! Šta ne? Pa nisu je pogodio! Jedno sam sad samo pogodio! Pogodio si me! Op! Šta, kako? Pa ovo nije fora! Šta bre nije fora? Brate, nemoj da te... Nije mi jasno kako! Šta bre nije fora? Pa ne mogu da te zakačim uopšte! Pa ne možeš! Gledaj ga, ono tamo otiš. E, insane, pa sve, mora malo da razmišljaš gdje ću dobro. Da. Evo samo da pucaš. Pa Miloše, ti trebaš mene da pogodiš. Tako da imaš još 2 minuta fore dole imaš, vidiš? Ne breni ti. Ajde. Čija, vatam ja zaletčić. Fin ovaj zalet neki. U, da verujem. Ostao sam živ. E, sad, pogodi me, boli me ovo. A? Pogodi me. Neću. Neću, kada mi... Pa neću, pa mogu se pogoditi kad se okreće, ali nisam. A što nisi prodržio pravo, siso ja. Vidi me raketicu. Aj sad. Uuuu, za kraj, ja mislim da je kraj. Meč vine. Meč. Uuuu.
22 soma, maturi, ej, 113. Ogu. Level, ej, uhuuu! 215. level. Vidi ga što je insane go, kao te to važe. A znaš kako ima pozadnje te to važu, brate, gledaj, ps. Iti, begaj. Opa! Idemo, bre, idemo. Ovak te to važi ću ja da uradim. Is. Iši, bit ću opasan, brate, kao Miloš brzi HD. Uš. Uš. Tako da i sjednoci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya, nadam se da vam se video, ako jeste ostavite like, sub.com i posjetite Milošov kanal, trenutno ima oko 94.000 suba, znači još 6k, još malo, znači, vako malo mu fali, do stotke, brate, nakon stotku da ima, uš, znači, ako hoćete vi se subujte, ako nećete vi se isto subujte i tako, znate. Tako da, to je to, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu, do tada je veliki pozdrav! Ćao!